Reč ima ministar Lončar. Ja vam se zahvaljujem na svim pitanjima i pokušaću da ne ostane neka dilema, krajnje konkretno i da pojednostavim sve ono što može da dovede do dileme kod naših građana. Vezano kako ćemo procenjivati da li neko je rizičan da uđe u Srbiju iz neke zemlje, procenjivaćemo na osnovu stanja u toj državi. Nemamo nameru da tu sigramo nekog reciprociteta ili bilo čega, da sigramo neke politike. Gledat ćemo samo da li su ugroženi građani Srbije, da li je negde situacija takva da ima previše zaraženih i ako primamo nekog iz, ako neko hoće da uđe kod nas, šta treba da se sprovede od mera da bi taj ušao da ne donosi zarazu. Znači, po tom principu će se raditi. Što se tiče, apsolutno će biti nesmetan protok robe. To je bilo i u prvom talasu, odnosno u prvom piku, u drugom piku. Jednostavno ne vidimo, nije se dokazalo da kad ide roba, kad se odvija ovaj transport i sve te stvari, da je došlo do bilo kakvih problema. Tu smo napravili jasna pravila za ljude koji voze te kamione, koji voze tu robu. I to je regulisano, pokazalo se dobro, nije bilo nikakvih problema, ne želimo to da zaustavljamo, nema nikakve svrhe. Što se tiče lične odgovornosti, mislimo da je to osnov svega. Jer bez toga mi možemo ovde da pričamo koliko god hoćete, neće biti nikakvog efekta. Odgovorno lice, da razjasnimo i to. Svaka firma, kafić, restoran mora da ima odgovorno lice. Kako će oni da se organizuju između sebe? Naravno da ne očekuje niko da to odgovorno lice radi 24 časa svaki dan. Ali je on odgovoran i on je zadužen za organizaciju i da isprati šta se dešava. Jer mi kad bi pustili više odgovornih lica ili nešto, mi nikad ne bi došli do cilja, to bi stalno bila ona priča nisam ja ovaj, ovaj nisam ja onaj, znači to je to. Svako će prema svom domenu rada ili funkcionisanja odrediti na osnovu svih tih parametara koje ima, koje je to odgovorno lice, a to odgovorno lice raspoređuje i pravi organizaciju rada. Eto, to je suština. I ja samo želim da svi razumeju jednu stvar, da mi nismo, da ovo ne radimo da bi dokazali da je neko kod nas, mi nismo pravnici, lekari smo, da je neko vrsni pravnik, da je vrsni neko ko se razume u te zakone i u sve to. Ovo radimo iz nužde. I želimo samo da zaustavimo širenje korone. Da omogućimo zakon koji postoji da se primeni. Eto, to je suština. Ono čime se mi vodimo je da dođemo do svesti građana, do onih koji su neodgovorni, a koji tek postaju odgovorni kad znaju da mogu da budu sankcionisani. Eto, to je suština svega. I želeli smo da to pojednostavimo, da možete, jer mi, naš zdravstveni inspektor, da razumeju građani Srbije kako to izgleda, kada dođe u lokal koji ne poštuje mere, njemu treba između, odnosno njima, treba između 45 minuta i sat i 15 minuta da naprave adekvatan zapisnik koji će sutra da prođe na sudu. Ako vi imate lokal da smo ograničili da radi do 11, i zdravstveni inspektor dođe u 11:10, znači on u tom jednom lokalu ne može da završi pre ponoći i dalje. A zahteva se da ode da obiđe i druge lokale, jer sutra, kako je bilo formulisano, to sve što je napravljeno, kad bi došao i rekao ne poštujete mere, zatvorit ćemo ili slično, sutra bi sve to palo na sudu, jer ne bi bila ispoštovana procedura i popunjavanje zapisnika koje je neophodno. Eto, to je bila suština. Sad samo skraćujemo ovo vreme da ljudi i pozivamo pomoć slične službe da pomognu da budemo efikasni. Ali nemojte,
nemojte da budemo na strani onih koji će da krenu svesno da krše mere. Nećemo dobiti ništa. Ako budemo gledali iz njihovog ugla i tražili rupe u zakonu i u svemu. To nije suština. Onda ništa nismo radili. Ako mi gledamo da opravdamo one koji već sad znaju i traže opravdanje kako će da krše mere, da neće to biti adekvatna kazna, da neće ispoštovani, da će pasti na sudu, da će ići na ovaj sud, da će ići na onaj sud. Mi ako to gledamo, mi imamo desetine i stotine zaraženih. Jer se neće poštovati mere. Apsolutno nije to suština. Suština je ovo drugo što sam rekao, da pojednostavimo, da budemo praktični, da zaustavimo širenje korone, da spašavamo zdravlje i živote ljudi. I molim vas da to tako i gledamo i da tako učestvujemo u tome. Hvala vam.